Dobar dan ljudi, danas igramo tuču. Mortal Kombat. Igram s mojim tatom. Ajmo da počnem. Ja sam ovaj igrač. Tata, izaberi tebe na toga. On je jako dobar. Inače, ja uvijek izbiram onu baraku. To je jedan pored mnogo. Nije ovaj pored mnogo, nego još jedan pored. Počinimo kako ima ovo zaleđeno oko. Pa i sam ja u stvari. Znači ja imam sreće. A nisam taj, ne, nisam ja taj. Još još. Ovu mapu obožavam. A ja obožavam zašto imam moj koji sam ja imam oči. Ajde igraj. Može? Može. A daj kako znam s rukama. A daj, to sam teo ja. A da. A sve. Hoću ja taj mač. A da, što ti više udaram, to imam više. A da, mač. A da, ne znam. O! Kako se braniš? A da, jedno skir. A da. A da, ja znam taj trik kad to uradi. To je bila to za ovu epizodu. Hvala što ste gledali ovaj video. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!